Ali slušajte vi ovo, ja sam pekao veće keznu od ovoga. I taču jebote, zajebao me Zetor, našao ga, zabio je, taču s tim. I sad Matoš tu, Hitler jebote ono glavurda ovako, znaš. Tako evo ti Matoš hoćeš, oče kaže, i ja mu tu glavu davio 10 doma. A on je doma sebi pekao tako nekako, 16-17 kila po prase. I sad došli mu gosti. I on na stol metne to prase i glavu. Spizio po pola. I sad ovaj jedan šuti i jede onu prasetinu, a Matoš uvatio, kaže, glavu izdere, znaš, ono lepo, masno, otpečeno, znaš. Ovaj jede ovo prase, vidi, bockica ovako, šta je plaž, 16 kila bila glava, znaš. Matoš se plašao da će biti dost, znaš, pa on je u glavu. Kaže ovaj, pa kakva je, kaže, kako je to prase glavato? Veća glava nego celo prase, jebi ga, pa kaže to tako prase, Matoš, znaš kak je ovo. Šta sad ti skrimaš? Gdje si htio reći, ja mislim, veća glava. Veća glava od... Pa to koji kod Sulejmana isto veća glava od praseta. Ne, neće...